Kao života. Police, samo kratko, nema vremena. Evo slučaj o kome sam govorio. Da. Evo, ja ću sve da vam objasnim. Ne treba ništa ni objašnjavati. Evo, sve znam. Objašnjavati. Molim vas, to je ovaj krš. Jeste. Ovo? Čemu ovo služi? Pa to je zbog kiše. To nije potrebno. To nije potrebno. Pogledajte unutra. Ovo je to, jel? Jeste. A ovo? Čemu ovo služi? Zašto je ovo? Papuče. Ni to nije potrebno. Majstore, šta mislite da deca ljuljaju, a da mi pogledamo iznutra? Odlično. Mislim, problem. Odlično, to sam i mislio. Ajde, deco! Nema, znaš, zanat, samo deco, molim vas. Ljuljaj! Ajde! Para! Još malo, još malo! Jel ima nešto, šta mi? Ljuljaj, ljuljaj! Ne osjećate? Evo ga! Evo ga, tu je! Našao sam, evo! Dozvolite. Ja ne osjećam ništa. Ne moguće. Kako ništa, čovječ? Ovo samo što se nije upalilo. Ajde. Je? Ti kakav si majstor, pustio bi čovjeka da izgori, jeli? Pa ne znaš šta ti kaže, stvarno nismo. Ajde, ovdje svi da mi mirišu. Daj, deco. Deco! Stvarno miriše, al ti nos, Stanić. Zamalo da ispadne da sam ja lud. Jeste videli? Slušaj ovako. Slušam, mora da ga slušam. Kod njega sam učio zanat. Izvolite, majstore. Podigni kola, zavući ispod. Dobro. Poređaj ga dore. Pritegni radap cigerom, negdje je pukla instalacija. U redu. Našteluj reduktor i gotovo. Sve u redu. Dobro je što ste se obratili na vreme. Mi ćemo. Da. Diži kola, daje nešto da prilegnem dole i alat ovamo. Dobro. Zdravo, Filipoviću. Zdravo, profesore. Stvarno je, profesore. Ima li ovo smisla? Kako da ne? Pa to je terapija. Je li to života smisli? Nego, bi da je kopčelica. Nemojte ga udarati! Ne boli to njega! Pa šta mu to radite? Prestanite! Prestanite! Majstor, ja ne mogu da radim ovo. Ja nemam uslova za rad ovdje. Pa smirite se, čovječe, pustite majstora da radi na miru. Ali molim vas, recite mu da radi pažljivo. Hoću pa molim vas. Znate, meni se čini da vi suviše strepite za tim auto. Kako to mislite? Pa šta je auto? Gomila gvožđa. Ne bih se složio. Molim vas, neka prestane, molim vas. Prestaće. Molim vas, to se ne može izdržati. Jel te, da li vi možete tu ljubav da podelite s nekim drugim? Jel ima ženu? Imam! A decu? Imam! Samo oni ne pokazuju razumevanje za auto. A voze li se oni ti na auto? Ne voze se! Druže Filip. Smiri se. Smirite se, čoveče. Jel vi radite u institutu za naftu? Da. Pa kako idu istraživanja? Tako. Imamo nekih rezultata. Majstore, ovo je gotovo. Znači, uredio si stvar. Jesam. I je li čovjek bio u pravu? Boga mi jeste. A šta kažeš? Hoćete biti ljubazni da sednete, pa da napravimo probu. Mićo, vidi sa drugom Filipovićem šta treba. Izvinite, molim vas. Hoćete podići haubu? Haubu? Ima nešto? Ni traga. Pa da, Bog. Neverovatno, a? Pa normalno. Majstore, kažete sumu. To vi sa životom, on je radio. Pa nije bilo dugo, ali bar je bilo naporno. Ajde. Ne pitam. Evo, 50 komada. 50. Majstore. Doviđenja. Doviđenja. I ako nešto treba, vi samo... Si glumac, profesore Bogati?
profesor je bio prvak drame u Kasmancu. Vidim. E, života. Kad smo već ovdje, pojavljuje mi se neki neidentifikovan šum na sponom. Izgubit ću točkove časa. Ajde, pogledajmo. Ljuljajte, deco. Ajde, dečki. Da nećeš i ti preslake preko krivo. Ma nemaj, nisam toliko lud, ali noću sanjam kako mi otpadaju točkovi. Šta je smešno? Šta je smešno? Nije ništa smešno. Čuješ? Ljuljajma. Čuješ? Jok. Kako ne čuješ, Bog te ubio. Slušaj. Ne čujem ništa. Monci, ljuljajte još malo. Ljuljaj. Malo jače. Ma kako sa svim jasnom šumom? Jasno. A jes, bogati, čuje. Mićo, daj dizalicu. Moj život. Pa zar i ti da nas jedneš budala je? Pa vi svi misli da smo mi šalabrcnuti. A? Naravno, nema filma u kome psihijatri žele. Šta me gledaš? Ajde, platiš po piću, uzdu si 50 komada na pamet. Ajde, ajde. Podim kodače na pići. Ajde, samo na brzinu, nemoj, molim. S nogu po jednoj razlaz. Imam posla, nemoj da se zadržavam. Života, mi smo pošli kod tebe. Šta kod mene, drugovi? Prazna mi radnja, bez veze, samo kroka, petlja, nešto tamo. Radi sa našim drugom. O čemu se radi? Moramo da razgovaramo. Pitanju je ozbiljno, stvar. Čekaj bi. Opet si nešto ukakio, a? Ma nema veze. Aj vi naručite piće na moj račun, dolazim ja. Moram se da vidim šta drugo. Nemoj da te sanjamo, čuješ? Ajmo. Ajmo.